Znamo se sa Piroćancima već neko vreme, pošto smo ovde uvozili 2012. u proleće dva kamiona cimentalki. I iz tih raznih naših svakodnevnih kontakata došli smo na vezu sa njima i nama se učinilo to vredi. Zato što su ovde se iskristalisale neke određene rase za pitanje uvoz. Ova nije poznata, a čini nam se da ima postoje. Osim naših domaćih rasa, a Pirot isto je poznat po nekima, kod nas se najviše kreće priča oko tih Wirtemberga, koji imaju svoju jednu priču, i ta priča Coeur de France. Sad već nešto postoje neke indicije da će mnogo da se uvozi taj. Obe su relativno intenzivne rase. I kada one dođu tamo u područje gde treba mnogo da hodaju, da rade, da im nema trave, onda je ova, da je mnogo bolje. Apsolutno mnogo bolje. Mi ćemo danas probati da im objasnimo detalje. Mnogo bolje rezultate. Znači, evo samo jedan podatak. Neki se stari čovjek na Zlatiboru juče našalio. Idu po 10 km dnevno bez problema. Kaže, lako mi za ovce, šta ćemo za nas? Ko će da ih stigne? Prilike ima, zaista. A pritom je vrlo brzo, intenzivna u prirastu i u svojom štetu. Ovce su hit, trenutno to znate. Zaista država nije nikad više davala. To je apsolutno čista računica. Moje iskustvo da, nažalost, ponekad naši ljudi čekaju stalno da im da država i na bazi toga prave plan. Imali smo i ovakav i onakav odziv, imali smo bolji, imali smo da jednostavno smo na silu dovlačili ljude da čuju. Najotvoreniji da počeli. Kakva su vaše očekivanja? Nekada je Pirotski kraj, dakle, zaista bio pravi stočarski i najsiromašnija kuća nije imala manje od 100 ovaca. Danas je to potpuno drugačije. Staračka domaćinstva, ovce se slabo odgaja, ne može na tradicionalni način kao što je nekada bilo. Upravo u tom smislu, vaše očekivanja da se i ova vrsta ovde prilagodi? Da, da vam kažem, ja sam možda specifičan sa svojim mišljenjima. Ja i dalje verujem u neke stvari, a mi kao mala zemlja i kao narod, mnogo to, ja sam već 27 godina firma, pre toga sam 6 godina radio u državi. Svašta sam preživao. Mi smo vrlo sposobni, fali nam ta organizacija. Ali dok ne dođemo, valjda ćemo i do toga doći, trebalo bi da skupljamo sve što je najbolje. Ne samo rasu, nego mi upravo idemo na organizaciju, imamo tu neke predloge, čak možda i da isfinansiramo, da uvedemo, ali šta nam treba? Nama treba da to posle se ode proprati. Da bismo mi pravili neke nukleuse i uglavnom da krademo znanje tamo gde su već ga savladali. To je ideja. Mislim da je vezano za ovo što ste rekli, malo kod nas i drugi moment vrlo bitan, a to već ne, to možda može lokalna samouprava, to je taj sociološki. Jer ja, evo, verujte sad, možda će neko da neće da mu se svidi što ja kažem, ali posle ovoliko godina rada u vezi sa poljoprivredom, ja sam došao do zaključka da bi najveći posao bio svako da ima opet po kravu, dve, tri, i da ih nekako prevarimo da se vratimo. Eto, to je neka moja ideja, ali kroz ovo druženje i sve ostalo možda ćemo i do toga da dođemo.